jedna od najseksipilnijih žena u javnom životu kod nas, Ana Nikolić, postala je zaštitno lice jednog poznatog brazilskog brenda, a u okviru kampanje za isti pokazala je zanosno telo prekriveno samo perlicama. Nakon 3 godine pauze, ali i rada na novim pesmama, novi album Svetlost dana ugledaće oko Vidovdana, a Ana je otkrila i njegov naziv. $1 million baby, da. To je naziv albuma novog, pesme su $1 million, muzika je $1 million, aranžmani su $1 million, saradnici $1 million. Ja, možda malo više, ali ajde da se ne izbajem, i ja sam $1 million. Nema sumnje da je atmosfera Južne Amerike u Srbiji u potpunosti leži. Da, sve je u vazduhu. All about Brazil. U bojama Brazila Ana je blistala pred objektivima fotoaparata. U zelenom kombinezonu i visokim štiklama, ali i novom frizurom, pevačica je pokazala da je i liniju dovela u red. A koliko je sigurna u svoj izgled, govori njen odgovor na pitanje da li bi u karakterističnoj odevnoj kombinaciji učestvovala na karnevalu u Riju. Naravno da da. I stalno sam gledala one njihove devojke sa onim kostimima koje plešu. Naravno da mi je prošlo. I negde mi je to bila inspiracija još na početku moje karijere. Nakon spekulacije o tome ko bi mogao da bude mlada zvezda u usponu sa kojom je Ana najavila saradnju, pevačica je potvrdila da je u pitanju Nikolija Jovanović. Na taj način, ona je svima stavila do znanja da će novi album biti u potpuno drugačijem stilu od dosadašnjeg. Biće i latino zvuka, biće i hip-hop zvuka, biće i nekog modernog zvuka. U suštini biće mnogi stvari koje od mene nisu očekivali, moji fanovi i moja publika, ali nadam se da ih neću razočarati. Ja sam dala svoj maksimum, ja i cela moja ekipa, i zaista smo ušli u to srcem, radili smo pune 3 godine, ja se nadam da rezultat neće izostati. Atraktivna pevačica nam je otkrila i zbog čega je trebalo toliko vremena da izda novi album. I ne mogu ništa da pustim dok nije perfektno, dovedeno do perfekcije. Kampanja brenda kompanije sa kojom je Ana ostvarila saradnju nosi naziv Goodbye Cinderella, odnosno Zbogom Pepeljuga, što se Ani veoma dopada. Ja bih rekla dobrodošla moderna Pepeljuga, a ja sam upravo jedna moderna Pepeljuga. A uz Pepeljugu svakako ide i princ. Iako tvrdi da je sada srećna u vezi sa samom sobom, Ana kaže da ni jedna žena ne treba da bude sama i da svaka zaslužuje princa. Ili u njenom slučaju, muškarca sa nekom drugom titulom. Ja sam nepopravljivi romantik i jedino verujem, pa ja ih ne bi nazvala prinčevi, ja čekam viteza. Knight. Na pitanje da li bi je $1 million učinili srećnom ženom, odgovorila je iskreno. Novcem ne može da se kupi unutrašnje zadovoljstvo, ispunjenost, sreća, ta unutrašnja koju možemo potražiti isključivo i samo u sebi. Ja učim još uvek to da sve tražim u sebi i da bez nekog preteranog velikog razloga naučim da budem sretna, da se radujem svakom novom danu. To je nešto što ako imali i ne znam koliko para, ako to nemate i nemate mir i spokoj, to je sve useless, beskorisno. Za kraj poslušajte deo nove pesme koju je Ana premijerno otpevala na ovom događaju.